mozga, nema sad kad budilo, kaže, znaš, a ša ušao baš da se farbu unutra sa matorom, a mi ono sedi samo ispred i čeka nokte da ja znam što. Tako da se ono krenuo, vratio se. Što da radim, Jelena? Pa, ja mogu da ti kažem što da radiš, ali ti nećeš. Sad mi malo jasnije zašto je razgovor trebao stvari za sobovi. Jer bi tu možda drugačije bi išlo. Verovatno mnogo drugačije. Na samo da se razjasne njih dvoje. Dobro, što sam, Jelena? Pa sad, kad bi ti mogla da to tako... Sad bi možda i nešto... Da budeš stabilna i normalna, da se ne raspeš kada te putuje misli, da kažeš sve što osjećaš i misliš, bez da ideš kod njega, bez da ga ne juriš, nego bez da tražiš od njega odgovore, znači da budiš na distanci, da vidiš kako će onda se ponaša. Jer ti ako sad krenuš tvoje, vidiš da ga pitaš nešto, da tražiš odgovor, da se raspraviš s njim, opet će da te dovede u situaciju da znaš da ćeš da. I nahranit će ego pa će da se povuče. Pa koji svaki muškarac? Koji svaki muškarac? Svaki muškarac kojim si ti bila, hranila si mu ego tako što si išla za njim, tražila pičeš s njim. A čim iskuliraš i dom za tobom. I kad si nemoćna ti udariš, koji sve to sam ja radila isto. Kad si nemoćna, kad ne znaš šta ćeš bez, ti se nakupi. I uzmeš i udariš, to sam ja radila. Treba da radiš kako ti srce kaže i boli te uvo. Imam taj osjećaj, ali ne bi udarila. I boli te uvo, ko će šta da misli, ko će šta da kaže, boli te uvo. Ali njoj srce kaže da ide da traže odgovor. Nek radi kako srce kaže. Ali sad čekaj, da vidiš da će onda bude malo tužan. Jer proveli ste vreme zajedno, menjali poljupce, emociju, sve. I onda da vidiš da će njemu da bude krivo ili će bude lada. Normalno, ni on sad neki, ne kažem ja da on neki degeneri koji nema neki posjeći. Jer ljubav je samo kad je dve strane. Koji je kamen baš toliki. Radi, ja te snijem ako kreneš da se biješ, skačem odmah, radi kako ti srce kaže, boli te uvo. Jedino samo malo strpljenja, znaš, da vidiš kako će, i onda reaguje i šta će da kaže. Misliš da Maja ima strpljenja? Ne mislim. Ali mora sam da kaže. Maja i strpljenje. Ja, meni si inače, znaš ti kao mi on je bilo krivo, komice, kao da sam ja pala u ono iskušenje, da gledam, tako sam te gledala. Znači, nije mi bilo dobro, nije mi... To ja sam mu rekla. Naravno, mi će gura svoje, pa mu odgovara to. Ne, sam rekla, kaže mu Ivan, a što se ti srce, kao, što tebi drago? Kao, boli kurac, Ivan kaže, pa dobro, boli kurac, ljuda, ali kao, ne znači, treba da likujemo sa što je Maja izgubila, ono, kapiraš? Baš naprotiv, brate, krivo mi je zašto mjesec dan ima do kraja, ona, pa dozvoli sebi, a bila top, vrh se ove sezone. Zaslužila ti. Pa što imam pravo i ja na kiks? I ne, ja ti ne... Boli me baš ovo. Imaš prava, oni ti ne daju da... Ljudi, ništa strašno nije bilo. Ma ne kažem da je strašno, ali to se tako gleda kad je Maja u pitanju. Kapiraš? Kapiram. Tu da je neko drugi bilo bi... Ništa, ništa nije bilo. Šta ti, ja znam kako funkcioniš na ljudi. Bojana. Bojana. Ti si sljedeća u veću. Šta da radi? A brate, ja sam, kad je bilo pitanje orala i to rekla odmah, ostavi ga, jer ne treba se mi to dozvoljaš, treba sve da poštiš u tom smislu. Jer ako ti neko traži to krišu, nije šala. Kao što sam je rekla iza Singera i to nije bila šala. To isto nije bila šala, 100%. To nije bila šala, to nije bila provera nekoga. To ljudi, kad nešto žele da rade s nekim, pitaju kao što bi ja sam, e, hoćeš li samo koncert? Hoću da idem na koncert, idem sa kocijera, hoćeš sam da idem na koncert. I ti kažeš neće, ovaj kaže šalio sam se. Mislim, niđe veze. Idem san. Nije to za mene, Jelena. Maja, ti da ne znaš neko ko te poštuje i voli zbog onoga što si ti. Razumiš? A ne ti neko gleda kao... A to ćeš mimo realitija. Seksualno bi... To. Ovde? Ti ne možeš gledaš srodnu dušu nikada u životu. To da znaš. To da znaš. Jer čim je njemu bilo wow da bude s Majom Marinković, to ti sve govori. To jeste, ali on jeste taj tip, voli to, popularnost, ovo, ono, pa čula si. Pre neki dan mi je ona, kad je rekao emisiji, oni su, zapravo Milan je prvi rekao, on je i imao negde viziju, imala i Milana, kao ako je sve okej, možda bi ušao u nove godine. Ali to za Milana i zadruge, to je meni Milana pričala. Ne, zamisli to pa, on voli to celebrity, ovo. Voli, ali Majo,
on je sve postao kao što je htio u smislu financije i toga. Ma boli me to. Njemu jeste sad poenta na neki način, eto da se malo čuje za njega, jer je i sportista, profesionalno to, pošto i da se ne čuje. Pa preko mojih leđa. Ali oni su mi mnogo sumnjivi. On je vozio kola.